Vidovdanske svečanosti počinju u Velikom Ropotovu, a u okviru ove kulturne manifestacije bit će odigrana i predstava Filimonovi, ali i svakako više detalja, reći će nam naš gost. A putem Vibera ovog popodneva javlja nam se Miloš Ristić, glumac amaterskog pozorišta Gnjilane. Miloše, dobar dan, da li se čujemo? Dobar dan, Tanja. Dobar dan svim gledaocima još jednom. Čujemo se sve, ok, za sada. Miloše, hvala na izdvojenom vremenu i hvala što govorite za naš program. Evo, rekla sam da će Vidovdanske svečanosti počinju u Velikom Ropotovu. Da li je sve spremno? I zaista, sutra imamo jedan lep događaj. U stvari, u pitanju je predstava koja je nekako zaživela tokom maja i juna meseca, ali da krenemo redom. Da li je sve spremno za Vidovdanske svečanosti? Pa, tako je, dakle, tradicionalne Vidovdanske svečanosti koje se svake godine održavaju u Velikom Ropotovu, zvanično će biti otvorene večeras, tako da mogu i tu da dodam da učestvujem zajedno sa koleginicom Jelenom u vođenju programa i očekujemo da to bude kako dolikuje otvoreno i to već negde tradicionalno traje desetak dana, tačnije do samog Vidovdana, odnosno 28. juna. Što se predstave tiče, ako ste me to prvo pitali, onda je ono što sam već u nekoliko navrata imao prilike na vašoj televiziji da govorim i hvala vam na tome, a u šali sam rekao sa mojim kolegama da nekako Filimonovi u vašem popodnevnom postaju poput vremenske prognoze, nekako smo tu prisutni, što mi je naravno drago. I predstava je zaista, za razliku od nekih prethodnih koje smo radili, ono što me najviše raduje je da je prisutna, odnosno da nastupamo češće nego inače u prethodnim godinama. I već sam negde to i pomenuo, ali evo pomenut ću ponovo da smo dali premijeru u Šilovu, nastupamo za početak širom Kosovskog Pomoravlja, bilo je kasnije u Ranilugu, potom u Pasjanu. Posljednju predstavu pre nekoliko dana smo dali u Zebincu, to je selo u Novom Brdu, i karakteristično je da, odnosno ono što bih tu mogao da istaknem, da ti ljudi imaju jedan sasvim korektan dom kulture, a mislim da je nekih 13 godina kako taj dom kulture postoji, a da za sve to vreme nije bila nijedna predstava ili nastup sličnog tipa, te su ljudi bili zaista oduševljeni i dočekali samu predstavu i reakcije nakon toga su bile onako najiskrenije. Video sam da su ti ljudi bili srećni u najmanju ruku i drago nam je da imamo prilike da nastupamo i po takvim mestima, da donesemo tu neku radost ljudima i u tim malim mestima. Sljedeća, naša stanica je Veliko Ropotovo i to će biti sutra u utorak, 20 časova u sali Doma kulture u Velikom Ropotovu, predstava Filimonova. Tako je, Miloš, evo ja sam to negde rekla i na samom početku našeg razgovora, ali zaista koliko su ovakvi događaji važni za meštane koji žive u Pomoravlju, zaista znamo koliko je Veliko Pomoravlje i verujem da su vas rado dočekali i ono što je još važnije sa nestrpljenjem iščekivali vaš dolazak i ovu predstavu. Zaista koliko je važno imati što više ovakvih kulturnih dešavanja i događaja. Pretpostavljam da će narednih desetak dana zaista biti veliki praznik u Ropotovu, jer će biti, pretpostavljam, i bogat kulturno-umetnički program. Naravno, obzirom na manjak, generalno manjak kulturnih dešavanja, ja mislim možda i širom centralnog Kosova, pre svega mislim i na Kosovsko Pomoravlje, svaki vid ovakvih događaja je za ljubitelje kulture, a i čak za one koji možda u nekom prethodnom periodu nisu imali naviku da odu u pozorište ili na neki kulturni događaj, sada ljudi možda i spontano ili zbog preporuke nekog od prijatelja, konkretno pričamo o ovoj predstavi, dođu i onda se zaista pozitivno iznenade i to je ono što nama još više daje podstrek, da i ljude koji možda nisu imali naviku da
idu na predstave da o tome pozitivno govore nakon odgledane predstave i to je možda još jedan dobar znak da radimo dobro taj posao. I ono konkretno, opet ako govorimo o ovoj sada predstavi, bilo je dosta ljudi koji su pitali iz Raniloga, nisu stigli da gledaju kada smo tu gostovali, kada će ponovo repriza. To su pitali kolege, prijatelji, ljudi ovako koji mi smo svi tu negde se poznajemo, sredina je tako mala. I evo sada ovom prilikom isto im poručujem da izvolite pa dođite sutra u Ropotovo. A ako govorimo uopšte o kulturnim događajima, verujem da je to ono što nam je potrebno i ja samo mogu da kažem da se nadam da će biti više tih događaja, jer kada govorimo o kulturi, onda govorimo o nečemu što se podrazumeva da bude lepo, a kultura je sama po sebi lepa i onda je nekako i ljudima lepše i život je, sam život je lepši. Što se tiče ovih događaja i nastupa u okviru vidovdanskih svečanosti u Velikom Ropotovu, ono što mogu za početak da kažem je da večeras, pored lokalnih folklornih društava poput Simonide, ajde da kažemo da su centralni gosti ansambl Venac i oni će imati svoj koncert na otvaranju, a specijalni gost je i neko koji je u stvari i domaćin, a to je naš poznati proslavljeni glumac Milan Vasić, tako da će oni biti večeras na otvaranju u Velikom Ropotu. Tako je, dakle, svečanost će večeras biti otvorene vidovdanske svečanosti, već tradicionalna manifestacija, to smo svakako spomenuli. Ono što je bilo interesantno, što si malo pre rekao, jeste kada, htela sam da pitam kakve su reakcije publike nakon ove predstave, rekao si, pitaju kad će repriza, dakle, zaista onda ne trebam da postavim ovo pitanje, kakve su reakcije? Pa, zaista, reakcije su apsolutno prirodne, ajde da to kažemo. Dakle, ljudi kad odgledaju tu predstavu, a to je ono što sam i na početku još kad smo najavljivali, onda bilo je uključenje isto ovde kod vas u popodnevu, kada smo govorili o tome da će cilj biti da se svako iz publike, makar u delu, prepozna, da prepozna možda člana porodice, sebe ili nekog iz okruženja, a to se upravo i događa. I onda smo imali situacije kada recimo su mi posle predstave narednih dana prilazili ljudi i onda jedan prijatelj kaže: pa ja znam čoveka koji se popeo na ormar, kao što se i dešava u predstavi, upravo lik koga ja tumačim, Stanimir, se zbog nemogućnosti da nađe prostor gde će moći na miru da čita novine, jer je kuća tesna, puno članova, dolazi do svađe, on se na kraju penja na ormar, eto jedan detalj, i onda on kaže da zna čoveka iz svog sela koji je to upravo uradio. To je jedan samo detalj, ima puno, u stvari je tekst tako i pisan, Saša je to i uradio na osnovu ukazivanja, na osnovu događaja koje je čuo u prethodnim godinama, i negde i tu leži najveća, da kažemo, prednost ili bogatstvo te predstave, što je u stvari to realan život prenet na daske i onda još na dijalektu našem, i onda svakako da ljudi jednostavno osete kao da su i oni deo te predstave. Miloše, ja imam samo još jedno pitanje, a to je kada nam stižete u Gračanicu? Ovako, što se tiče daljih planova, ja ono što znam je da je 23. jun je sledeća, dakle, predstava opet u Šilovu, a za naredne datume naravno da ćemo tek ugovarati. Ja mislim da je potrebno i da nas pozovu iz Gračanice, jer i oni imaju vidovdanske svečanosti i program koji je već ugovoren, tako da će biti u nekom narednom periodu, ja se nadam možda preko leta, ako ne pre, onda možda već u septembru, o tom potom to ćemo već imati prilike da se čujemo i obavestimo javnosti. Tako je, Miloše, čekamo vas da nam dođete, hvala na izdvojenom vremenu, hvala na ovom uključenju, naravno na jednoj lepoj saradnji koju imamo svih ovih godina, i evo još jednom zahvaljujem se što ste i pored puno obaveza izdvojili vreme za nas. Samo još jednom da kažemo, dakle, da vidovdanske svečanosti u Velikom Ropotovu počinju negde za sat i po vremena, je li tako? Tako je, tako je. Ništa, hvala vama, hvala i veliki pozdrav za celu ekipu, Tanja. Srdačan pozdrav i odavde iz Kosovskog Pomoravlja. Hvala, Miloše, hvala još jednom. Svakako čujemo se u našim narednim emisijama. Hvala puno.